Najprije ćemo da oljuštimo 2 krompira, ovdje imam 600 grama. Kada smo oljuštili krompir, stavit ćemo ga u vodu i ostaviti na moment sa strane, a onda ćemo da očistimo i naseckamo 1 glavicu crnog luka. U tiganj sipajte malo ulja i kada se ulje zagreje dodat ćemo crni luk i prodistat ćemo ga par minuta da malo omekša. Zatim ćemo da narandamo krompir. Nakon par minuta luk se izdinstao i sada ćemo da prebacimo ovaj krompir i da promešamo sve pa da prodinstamo i ovo. Dodajte još malo ulja, dodajte soli po ukusu kao i malo bibera. Promešajte i dinstajte na umerenoj temperaturi, malo da omekša sve. Dok se krompir bude dinstao, mi ćemo da napravimo preliv. Umutit ćemo 3 cela jajeta. Dodajte malo soli, prilike 1 kašičicu. Za ovaj recept ću koristiti senčansko brašno i dodat ću 150 grama brašna. Ovako ću da miješam. 80 ml jogurta. Dodat ćemo 1 kesicu praška za pecivo i postepeno dodavati vodu. Treba će nam oko 170 ml vode. Najbolje da dodajete postepeno jer je smesa potrebno da izgleda ovako. Krompir se lijepo prodinstao i sada možemo da ga ubacimo. Ovdje sam pripremila jedan pleh veličine 30 sa 32 otprilike i sada ću da stavim ovaj krompir prodinsan sa lukom, a zatim ovako da utapkam i raširim po plehu. Sada ćemo jednostavno samo da prelijemo preko potrebno je sada da jednostavno samo ovako ovu smesu raširite preko krompira. Preko možete posuti susamom ili lanenim semenom. Zatim ćemo da ubacimo u rernu, da pečemo na 180 stepeni. Nakon 15 minuta sada ćemo ostaviti da se malo ohladi. Biće vam potrebno nekoliko kiselih krastavčića koje ćemo ovako da naseckamo na sitne kockice. Uzmite ovako i otprilike na pola presecite. Pospite malo kiselih krastavčića. Preko možete staviti malo majoneza ili kisele pavlake. Ovako malčice sve premazati. Zatim ovako preklopite kada se ohladi i secite pitu na kocke.